Pretežno sunčano i toplo vreme danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura iznosila je 15 stepeni, maksimalna dnevna do 29. Slab severac duva brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1022 milibara. Nebo nad našim gradom i sutra će biti pretežno vedro. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 15 stepeni, tokom dana do 30. Slab jugozapadni vetar duvaće brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1016 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da je u toku žetva soje, kukuruza i suncokreta, gde u Vojvodini očekuju dobre prinose, bez obzira na vremenske uslove i bolesti, koje su se tokom leta pojavile na pojedinim parcelama. Žetva suncokreta je pri kraju, pošto je dosta rano počela, već negde, da kažem, početkom avgusta, tako da je manje više na mnogim mestima i gotova. Neki prinos o kome sad možemo govoriti prosječan za Srbiju jeste oko 3 tone po hektaru. U principu mi smo zadovoljni, mi koji se bavimo suncokretom generalno, zato što je godina bila odnosno neobična, očekivali smo možda više problema sa bolestima, obzirom da mi ovde ne koristimo fungicide, a uslovi za razvoj bolesti bili su dosta povoljni u vreme cvetanja na mnogim lokalitetima. Temperature iznad proseka za ovo doba godine, sa dosta sunčanih intervala, meteorolozi nam prognoziraju i u narednih 5 dana u Novom Sadu, bez uslova za lokalne padavine. Najniža dnevna temperatura biće izmerena prvog dana vikenda i u ponedeljak, 26 stepeni, a najviša sutra, kada će živa u termometru dostići 30 i podeok. Očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez savetuje se osobama sa srčanim problemima. Kod meteoropata je moguća glavobolja.